Ne, više brzina. Ne, nija brzina. Daj me, serio, ništa, rad. Samo ih namesti u Gears. Ja da ti prosim, dobrodošli u još jedan ovaj video. Danas igramo konačno serijal ko je brži. Sa nama je Juan, tako da Juan, gde si, šta maj? Urac, ceo svet kaže stop, Meksikanci kažu alto. Alto. Tako da danas imamo dva jako interesantna auta, mislim to je BMW 4, ali 2014. godište i 2021. Tako da vidimo koji je bolji, koji ima bolji motor i koji je bolje bio rađen. Ja iskreno mislim će ovaj da bude ono malo jači. Ali pišite obavezno u komentaru šta vi mislite ko će da bude brži. Let's go! Ok, Hončiki, možeš poći mala. Evo kako izgleda ova moja limuzina, ako niste gledali klip sad možda vidite. Vruće. Idemo polako da vidimo malo stock verzije ovako kako ga džira. Što najžešće imamo jako sličan zvuk. Moj je malo oštri i agresivniji jer je dobro, realno i novi auto, ali zvuče generalno isto. Jako brutalni automobili, tako da vidjet ćemo šta će da bude. Mislim će da, da će ovo biti jako zanimljiva trka jer su jako bliski. Bliski, čuj mene. Mislim, bliski su što se tiče brzine i svega. Tako da će bude jako interesantno, ali BMW M4, onaj prvi, 2014. kad se nabuđe, on je jako, jako brz, tako da vidjet ćemo šta će tu da se desi. Ali sve u svemu, idemo na stazu, idemo da vidimo stock verziju koja je bolji. Let's go! Kaki sam, nema bre, mogu da budem Yoda i šta hoćeš? Jevo nas na novoj stazi i trci, krećemo BMW M4 protiv BMW M-oj. Toliko o tome, koliko čovjek ništa ne ume. Dakle, pišite obavezno u komentaru ko će da pobedi sad ovu trku, znači ovo je stock verzija, BMW M4 2021 i BMW M4 2014. Juan, jesi ti spreman da to šurim? Like ko misli da treba ja da uvodim klip. I obavezno, obavezno lupite like. Like. Može, 3, 4, sad. Okej, isti su. Au. Potpuno su isti, znači ne mogu da verujem koliko su ova dva auta ista, po svemu. Zvuk i brzina, samo što je on imao malo bolji launch od mene i zato je pobedio. Wow, ba jeste isti auto, ovo je novi, ovo treba bude malo, malo. Pa znam, pa ja sam očekivao da će da bude bar za nijansu jače ako ništa. Ništa, idemo ponovo, idemo opet da testiramo, sad ću prvo malo bolje da ga launchujem ako uspem uopšte. Ali generalno su isti, znači nema pobednika, ali vidjet ćemo kad se nabuđi, bit će 100% neko od nas brži. Ja iskreno mislim da će M4 da bude brži jer smo imali iskustva s njim da bude užasno brz, ali vidjet ćemo. Jel može, 3, 4, sad. Op. Da, imao sam bolji start, Juan je malo kasnio, malo više do duše. Ali sve u svemu... Delay, vrat, u mozgu. Da, ima delay, ima MS500. Ali sve u svemu, isti su automobili, ali sad idemo da budžimo auto. Imam jako interesantan tune za ovaj naš. Tako da će jako lepo da izgleda, pre svega. Tako da, Juan, vidimo se na drugoj strani. I evo, sad ćemo da budžimo auto, znači kao u prošlom videu. Stock motor, Juan, motor ne diraš, to znaš. Zadnju vuču isto, ostavi neke. Budžiš ovako izgled i šta je unutra. Ja ću da uradim bukvalno isti tune, zato što je brutalan i da li da mu dodam ovo? Neću. Ovo mi se više sviđa, iskreno, ono mi baš ružno nekako idu ovako, baš gabavo. Ovo ćemo stavimo, proširit ćemo gumi i onda ide dosadan deo. I posle dosadnog dela idemo da bojimo auto tu boju koju želim da stavim jer je jako brutalna. Tako da krećemo ovo. Ok, javno, sad ćemo da bojimo ovu zverku. Dakle, u prošlom klipu je bilo ono iz Rock Cars, ali ovog puta imam svoju boju, a to je mat crni, ali satin, ne obično ona mat tupava, već ono što malo ima presije, evo da je ponovo izaberem, pošto sam kiksu možda, nisam, to je to, i sad ćemo nju da obojimo, oni idu crno, gledajte sad kako izgleda moćno ovo, gledaj ovu zver, koliko mu stoji ova boja, to nije realno, na suncu još lepše, ovo je sad ovdje i gabavo, dakle, tu boju biramo. Haubu neću da mu biram, ove neke stvari ne mogu. Felni isto neću da diram, ajde. E, ali hoću kočnice, kočnice ću da stavim žute. Jer u mogućnosti sam tako.
To će baš da bude dobro. Jevo nas, nabudžili smo auto, gledajte kako izgleda ova zverka, nije zebancija kakav nam je auto. Od ovog auta se ljudi plaše, bukvalno, koliko je jezivo dobro. Gledaj sad ovo. A kako se čuje? To tek nije realno, slušaj ovo. Juan, ja bi se na tvoje mesto ozbiljno uplašio, brate. A ja? Ne znam. Inače, zadnja vuča imam ogromnu konjažu, tako da će da vidimo, i on će isto da ima ogromnu konjažu, i isto će da bude zadnja vuča, tako da će ova trka da bude jako interesantna, ali posle ćemo preći na 4x4, tako da će tu imati malo više smisla sve. Au, si! Evo ga, Juančiki, prljav mu auto, znači kao u blato da ga je vozio. Čekaj, bre, strašno. Moj, neće da izbacim ništa. Evo ga, Benčiki, lepo si ga napravio, brate, crn, obožavam. Obožavam. Jesi ti spreman, brate moj? Pustio ja za to. 3, 4, sad! Ne ume ni da vozi. Ha, jeste usta. Kako ne umeš, brate, kako ne umeš, brate. A zato što sam Simonja na gaz, brate. To polako, znaš da bi za malo da mi upio šamar zbog toj. Da malo da sipem uaza, bet. Koga, bre? Uaza. Šta pričaš, bre? Gipče, bre. Kad sam učio da vozim, bre, u planinu kod dede. I ja na gas. On počeo da skiči, bet. I da mu ponovo pišet obavezno, najnovi BMW ili stari BMW M4, ko je brži? Ovo je nabuđeno sa zadnjom vučom. 3, 2, 1, sad! OMG! Nemoguće. Koliko si imao bolji launch, ne mogu da verujem. Pristižem ga! Uspjeli smo, ali imao mnogo bolji launch. Braćo, ovo je odlična trka. Volim ove bliske trke, ove blizu. Idemo ponovo, Juan, ovo je jako interesant. Jel može, Juan? 3, 2, 1, sad! U šta sam ja kontroli izgubio, Juan, baš sam bio životinja sad, brate, preterao sam buraz. Sad nas je pobedio on zato što sam ja baš šlajfovo, previše. Preterao sam. Idemo sad da stavimo 4x4, jer tu onda nema proklizavanja, onda ćemo stvarno da vidimo, ovde više si igra na skill, jer su jako bliski. Ali vidjet ćemo kad stavimo 4x4 koji je zapravo dosta jači, ako uopšte ima, možda su isti. Tako da idemo da vidimo, let's go! Ček, stavim se, rekao, igra se na... A? Na šta si igra ovde, na? Skill? Na skill, da. A? Pravi se ti pametan, ako te ja budem još jednom izazvao, ti si gotov. Dođi 4x4, ajde sad! A stavio si 4x4? Da. Kad bre ti to staviš bre, ja još ni ne uđem ni u stavu. Ja već ušao i zašao, evo čekaj. Pa ti si gotov bre, prijatelju, pa ovo ti je smrt. Završio si karijeru Juana, nisi ni krenuo. Jesi spreman, Juan? 4x4, ko je brži, novi BMW ili stari? Idemo, 3, 4, sad! Opasan start ima taj tvoj auto, buraz. O ne, nemam više brzine. Nemam ni ja brzine. Daj me, serio. Ništa, samo ih namesti u gears. Čim stavite 4x4, odmah mora se staviti totalno drugi gear. Mislim, mi nismo stavili drugi, već smo produžili samo. Ali ovo ima sada bude toliko dobra trka da to nije realno. Jesi spreman? 3, 2, 1, sad! Jako dobar start ima, nije realno koji start ima, ali na duže staze smo mi dosta bolji. Da, definitivno smo brži, nastavi pravo samo. Aha. Užasno, to jest nije užasno, on ima bolji start, ali ovo ima bolje razvijanje brzine kasnije, tako da, ko je generalno ovde pobednik? Dobro, generalno je pobednik ovaj novi BMW, a i novi auto, tako da ne može stari da bude nikad kao novi, ali svejedno, da stari ima ovakvo ubrzanje, da bude ovoliko dobar auto, to nije realno, tako da zaista brutalna trka, užasno je fun. Idemo sad na autoput da izmerimo top speed ova dva auta, da vidimo, jel te, kako to izgleda. Idemo, hvala. Idemo, vrtaj, hvala. Stižem te ja svakako. Ovo je bilo mora.
Ostavite like, sub i share ako ste ostali do sada u klipu. Klikni dole. Idemo, Hončiki, sine, ema ovo. Klik iz Monce! Koliko ideš, Hon? 355. Jedan, 365. Znači, 10 na sat sa... Oh, už si mi napravio sranje, buraz. Okej, okay, ne znam koliko idu na sat, jer je Kamikazu radio Juan nad nama, tako da idemo na međunarodne putove malo da ga džiramo. Ideš prvi, Juan, idemo malo da testiramo, vidimo kakve su krivinama. Dobro, 4x4, tako da to sad nema problema da se vozi. Čekaj, tepnemo te stignu, ne baš. No, nema problema da ja nisam retardirani bolesnik, brat. Jebo me Laza Lazarević. Ajde, ajde, polako. Nema polako! Iz četvrte u treću, puna... I četvrte u četvrte, what the fuck? Zalagobala. Aha. Bolje kućem kad laguju, nekad ide normalno. Pa ti mozak, brat. Odlični automobili, ovo je stvarno performance, Ja budala pratim Juana, bože, bože. Pa šta me čukuje, brate? Pa se okrenuo ovaj, brate, šta je s igricu, brate? S ovog Juana ovo je stvarno show. Idemo malo u first person da ga džiramo. Brate, pritisku ovu kočnicu kao životinja, brate. Kaže, bre, koji sam drift majster, brate. Idemo mi sami, nema od ovog Juana ništa. Molim? Nisam vozio u prošlom klipu 4x4 ovaj nov BMW, tako da, okej, okay, vidim, Preko Mosi, bre, evo ti, ovde. Pa znam vide. Boga mi zajebano sa 4x4 se skreće, nije baš jednostavno. Za mene, ne pamtim, meni vrate volan prošinu nova ta. Isto. Nije telo radi kutnica, bre. Bagovala bi, bet. Uče još šutiram ono ništa. Ova Bimi je bla bla. Bimi se Bimi. Koliko, koliko se čudnije skreće sa 4x4, on je realno. Neće skrene, ajde bre kolega. To bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Ako ste uživali, ostavite like, subscribe i vidimo se u sledećem klipu. Ćao. Delgado.